Bravo. Ti si jedan od instruktora? Mi smo moralna podrška. Znači, ajmo sad. Ovo ti je za nas. Da. Počnemo, nadamo. Nam ti znak, da naše šutke, ok. Sad možemo počnemo pušu. Da. Nadamo i...
dobro svi? Ok, evo, kažete, dobro, ali šta bolje od ovog? Nema ništa. Sigurno. Pazi šta si rekla, ovo je sve snimljeno. Ovo je fantastično. Fantastično. Hvala. A, tako. A, to. Jebeno. Ispred tebe. Okay. Evo, ovo je divno. Ja idem opet. Šta kaže Sara? Ovdje. Ajmo. Još to bolje. Pa, dobro. Jako dobro. Jako. Bravo. Kako si što je hrane. Bravo. Hvala. Hvala tebi, evo ti. Ajmo ove. Rekla je da nema ništa bolje. Sara. Sara, ti se ne želiš. Ajde ti. Aha, to on ima isplanirano, brat. Može još koji put sada. Evo, tebi sad ovo. Ajmo. A gdje je Sara? Ajde, Sara. Gdje je Sara? Daj mi drugu. Druga. Ne, ja sam sad tamo pokušala.